Nekome grli, nekome gleda vučijim očima, neko skida šešir da ga bolje vidim. Svako me pita, znaš li ko sam ti ja? Nepoznati starci i starice prisvajaju imena mladića i devojaka iz mog sećanja. Pitam ja jednog od njih, živi li bogati još Georgije Kurija? To sam ja, odgovara on glasom sa onoga sveta. Pomilujem mu dlanom obraz i molim ga očima da mi kaže živim li još ja. Ovde u pesku, na obodu Deliblatske peščare, u Grebencu. 29. juna 1922. godine rođen je pesnik Vasko Popa. Njegova autobiografija je knjiga pesama Živo meso, jer njegov život i poezija prepliću se i ukrštaju na ovom i nebeskom svetu. Vaskovi roditelji, Emilija i Vasilije, krstili su ga u mesnoj crkvi uz peća gospodnjeg. U selu i u Grebenačkoj šumi kao dete udahnuo je vazduh praočeva. Kroz lišće ugledao zvezde padalice i prohodao banatskom prašinom. Satkao je svoj prvi stih koji nikome nije saopštio. Verovatno, taj stih još uvek luta nebom. A Vasko se uvek vraćao u zavičaj. Ulazio u Grebenačku šumu, tumarao seoskim šorovima i zagledao se u vodu Karaša, gde je njegova stara majka stavljala na daščice kolače sa upaljenim svećama i puštale ih niz reku. Prizori iz detinjstva pratili su ga celog života i zaživeli su u njegovim pesmama. Vasko je naučio prva slova u Vršcu i pročitao prve knjige kada je otac Vasilije službom prešao u banku Luđafferul. Kasnije kao gimnazijalac u listu Novi srednjoškolac objavit će svoju prvu priču Crno mače. Lepa varoš mu postaje središte sveta, tačka iz koje posmatra sve njegove strane. Zavoleo je vršačke ulice, gradsku baštu, vinograde i gorje ponad njih. Tuda je šetao sa lepom gimnazijalkom svojom Hašom, rođenom Singer.
Sa njom je sa brega kao sa neba posmatrao Vršac i ispevao stihove o svome gradu. U vinogradarevoj ruci, pruženoj iz oblaka, zlatan grozd. U jednom zrnu kula od kukuruza, u drugom čaroban breg, u trećem ravnica majka. U ostalim zrnima ulice zaspale u podne i posljednje neukročene gajde veće nego gradska kuća i neki visokoučeni zvonici i pšenični dvori i škole tišine i radionice ljudi, pčela. Vinogradareva ruka pomaže grozdu da zri i brani ga od ptica zlatokradica. 8 godina smo Vasko Popoljan bili u toj našoj lepoj vršačkoj gimnaziji. Bili smo dobri đaci, da kažemo. I završili smo na vreme, polagali naše ispite. Na studiju ja sam otišao na veterinarsku medicinu, a Vasko je otišao na filozofski fakultet. Mi smo se viđali svakoga dana dok smo bili u školi. Počeo da piše još u gimnazijskim danima. Bio je jedan list, zvao se Novi srednjoškolac. To je pisao prve pesme Vasko. Ne znam da li ima sačuvanih tih primeraka, ali on je tu prve pesme pisao. Čak smo ga mi pomalo zadirkivali, što je bilo neshvatljivo i odbijalo. Mislim, odskakalo od normalne poezije koju smo inače učili o našim starim pesnicima. Posle Vršca, od kojeg se nikada nije rastajao i o kojem je pisao, najveći deo života proveo je u Beogradu. Objavljao je prvu knjigu pesama Kora 1953. godine. Studenti Beogradskog univerziteta čitaju njegove pesme na mnogim tribinama, smatraju ga najvećim pesnikom. Na izmaku februara 1964. godine u Velikoj dvorani Doma sindikata održan je miting poezije, jedno od prvih velikih sretanja srpskih pesnika. Vasko u društvu Matića, Pavlovića, Branislava Petrovića čita svoje pesme. U Pavlovićevoj antologiji srpskog pesništva od 13. do 20. veka svi živi pesnici zastupljeni su sa 27 pesama, a Vasko sa 17. Miroslav Krleža imao je običaj da kaže šik kao popa. Putuje po svetu, dobija prestižne književne nagrade, utiče na svetske pesnike Charlesa Simića, Teda Hughesa, naše Jovana Hristića, Borislava Radovića. Druži se sa Vistanom Hugh Odnom, Ginterom Grasom, Nikitom Staneskuom, Oktavijom Pazom, Emilom Ćoranom. Ja sam imala privilegiju da Vaska Popu upoznam relativno rano. I u njegovom životu rano, a i u mom još ranije. To je bilo 1953. godine. Padao je neki sneg strašan. Bio je februar 1953. Ne možete da zamislite kako su izgledali tada ti snegovi u Beogradu. Ogromni. Preko Terazija se išlo kroz tunel od snega. E, tada je Zoran Mišić doveo na moj rođendan 1. februara Vaska Popu da zajedno proslavimo taj rođendan, moj 20. I on se ponašao kao da je mnogo stariji. On je već govorio, pa nemate vi pojma koliko smo mi daleko odmakli u vremenu. Bio je beskonačno šarmantan i on nam je govorio
pesme iz Kore, koja tada još nije bila izašla. Ona će izaći tek na proleće 53. I mi smo bili očarani. Znate, sedalo se na podu i ako smo ga gledali potpuno zadivljeni. A on visok, vitak, sa tim potpuno očaravajućim glasom. Bez glave, bez udova, javlja se uzbudljivim damarom slučaja. Miče se besidnim hodom vremena. Sve drži u svom strasnom unutrašnjem zagrljaju. Beo, gladak, nedužan trup smeši se obrvom meseca. To je bilo jedno vrlo lepo vreme u mom sećanju. I vreme kada je Vasko rastao na naše oči kao pesnik. Mi smo znali da je on veliki pesnik, svi smo to znali. Ali bukvalno je rastao, dizao se i sa svakom zbirkom između 53. i 55. i svakom objavljenom pesmom. Znate, to je bio povod da se mi svi skupimo i da razgovaramo. Toga danas nema. Da vi danas razgovarate o jednoj pesmi istaknutog bilo kog našeg pesnika, to mislim da je danas nezamislivo. Ali u ono vreme je bilo sasvim normalno. Mi smo bili bogati na svoj način, jer smo bili stvarno okrenuti vrednostima kulture i što najlepše, moram da kažem da je u to vreme i društvo, takozvano, polagalo na to da budemo, da imamo više mogućnosti da se obrazujemo. Mi smo bili prva generacija uistinu obrazovana posle rata. A kad kažem o generacija, mislim na moju generaciju u koju spadaju i Bora Ćosić, i Jovan Hristić, i Žika Bogdanović, i Veca Lukić, i Sveta Lukić, i Petar Đađić. Tu su godine se neka više, neko je bio stariji godinu, dve, neko tri, ali to je jedna ista književna generacija i svi smo obožavali vas. Nalazili smo se obično za 29. juna u Metropolu i Vasko je bio uvek raspoložen, rođendanski. Tu su bili njegovi prijatelji, pesnici Bora Radović, zatim bio je tu i Pavle Ugrinov, koji je i pisao i pesme i prozu, zatim Mile Perišić, tako. Bila je i Svetlana Velmar Janković i ja sam isto tu bio prisutan, pa sam za taj dan želeo da ga obradujem nečim, pa sam našao u jednoj maloj prodavnici suvenira jednu od zlata jabuku, u stvari ona je bila pozlačena, jer to je, kako je Vasko govorio, njegov simbol, i ja sam mu to odneo na dar za rođendan i dao sam mu. I on se mnogo obradovao i rekao, to je moj simbol, i tako da smo razgovarali o tome. Inače, Vasko je mnogo voleo da pomaže mladima, pogotovo u svojim tim posljednjim godinama. Treba samo pomenuti koliko je on tone vremena, kako je govorio, posvetio da se književna opština Vršac uzdigne i da postane ono što treba. I on je smatrao da i Vršac treba da bude jedan primer toga kako može da bude centar kulture i književnosti, bez obzira što je to jedna mala varoš. Popu sam upoznao 68. godine. U tadašnjem Domu omladine postala je tribina kod Orfeja u 8. Moderator te tribine bio je Vasko Popa, a naslov njegove tribine je bio Crveni mesec. Verovatno je čitao negde moju poeziju, ono što sam počeo da objavljujem kao student Filološkog fakulteta, i skupa sa još nekolicinom tadašnjih pesnika mladih pozvao nas je da budemo njegovi gosti. Naravno, odazvali smo se veoma rado, čak sa neskrivenim zadovoljstvom, kako se Popa setio i nas odabrao. I da ne duljim priču, književno veče, Vasko daje uvod o pesnicima, dolazi na red da čitam i ja svoju poeziju. Odjedanput me hvata jedna takva strahovita trema
čini mi se da su mi noge drhtale, a posebno ruke, papirić je u tom podrhtavanju šetao tamo ovamo i ne znam ni sam